više para. Ma daj bre, ne mislim da stvarno da je sve u parama. Mislim. Stvarno mislim da je sve u parama. Stvarno mislim da je sve u parama. Čekaj. Evo ti pare. E bre. Sve je u tome da se čovjek opredeli šta hoće, šta neće. Bar ja tako mislim. Jer peš pare.